Evo, draga publiko, dragi gosti, dragi prijatelji, opet da vam se javim kao amater iz Hamiltona, Kanade, Ontario. Mnogo sam nastupao u Chicagu, u Milwaukee, u Pittsburghu, u Pensilveniji, u Windsoru, u Torontu, Kikindi, Kitcheneru, u Montrealu. Prvo mjesto. Znači, u celoj Severnoj Americi, a i u dole u, kod mene u Banatu, u Kikindi, Žombolju, Rumuniji, Temišvaru, nema gde nisam bio. U Čurugu. U Čurugu. Imam peti CD. Ako vam se sviđa, možete ga umnožiti, možete se javiti Miši Blagojevića na njegov internet. On će vam po jeftine cene ćete da dobijete. On je moj menadžer. On je moj menadžer. Nije više od $1. To je tako jeftino. Najpopularniji sam sada u Kubi, pošto tamo osedam po 3 mjeseca. One Kubanke me vole u nemoguće. U pičku materu. Vole te do jaja. Do kosti, jebote. Tako su ljubazne, a ne traže nike pare. Oni misle da su one prostitutke, ali nisu, one idu za ljubav. Pa i tako. I tako vam je to. Pjesma. Evo sad idemo pjesmu, jednu isto, popela se žaba na banderu. Malo je slobodnije. Popela se žaba na banderu, joj moga suje, što joj nema struje. Popela se žaba na banderu, joj moga suje, što joj nema struje. A ovako Bosanac kaže: igram kolo, džemper mi na ruci, dođi mala, pa mi ga navuci. Igram kolo, džemper mi na ruci, ma dođi mala, pa mi ga navuci. Lako Hercegovac kaže: mala moja, pokojnoga Vase, pusti moga mrkonju da pase. Mala moja, pokojnoga Vase, pusti moga mrkonju da pase. A ovako Slavenka kaže: moj neven u koli mi te čupa, svakog dana sve mi je veća rupa. Moj neven u koli mi te čupa, svakog dana sve mi je veća rupa. A ovako Lalo Sosa: Soso moja, znaš li ta maniga šta je čokolada, ta parče mesa, a okolo brada. Soso moja, ta znaš li šta je čokolada, parče mesa, a okolo brada. Popela se žaba na banderu, joj boga suje, što joj nema struje. Popela se žaba na banderu, joj trlja picu otrofaznu žicu. Prekidaj. Dobro, sad trebaš nastavak, nastavak. Sad trebaš reći da si u penzi, da imaš solidna primanja, da si zainteresovan za ženu iz naših krajeva, po mogućnosti s Kehende.